Razgovaramo sa Aleksandrom Račić, dakle evo danas u osnovnoj školi Vukarađić u Lipama, reč je o tim radionicama, pa je prilika da kažete o kojim radionicama je reč i gde ste sve do sada bili, koje ste selo obišli do sada, pošto je dakle ovoga puta reč o ruralnoj sredini. Pa ovako, obišli smo sela Lipe, Radinac, Malu Krsnu, Sipaonicu i Lugavčinu. Današnja radionica se zasniva na tome da još više približimo deci opasnost od trgovine ljudima, ko sve može da bude trgovac, ko sve može da bude žrtva i da je to za sada najunosniji posao, odnosno biznis u zemlji. Šta još? Kako je tvoje ime samo? Ja sam Milica Nikolić. Učenica tehničke škole. Da. Prosto kako su neka iskustva do sada, pretpostavljam da si bila još na nekim radionicama, kako uopšte učenici reaguju na te vaše teme i koliko zapravo poznaje tu temu? Bili smo i nismo bili mnogo iznenađeni time što smo videli da deca uopšte nisu informisana mnogo, tako da mislim da je ovo ostavilo veliki utisak na njih i nadam se da će i dalje radionice još više da im približi i da ih malo upozorimo više o tome. Danas ćemo prvo obnoviti, neće to biti onako školski rađeno, ali vidjet ćemo šta su upamtili od prošle radionice. Još malo ćemo više pričati o tome, takođe uvek pitamo da li neko već ima iskustva s tim, da li se, što je već poznato, da li se dopisuju s nekim nepoznatim. Tako danas ćemo onako više da se družimo, imat ćemo još jednu igru i na kraju ćemo gledati neke filmove o trgovini ljudima. Ovo je dakle vaš drugi boravak u osnovnoj školi Vukarađić, bili ste na samom početku, prečinili ste 10 malo više dana, tako? Da. Sada zapravo prilika da čujete šta su oni zapamtili, koliko su toga naučili. Da, vidjet ćemo koliko su nas slušali prošlog puta. Kako je plan do kraja radionice, šta još bi trebalo da obiđete? Pa treba da uradimo neke performanse u dvorištu škole gde će da budu prisutni svi učenici u decembru, gde ćemo simulirati na neki način kako se dolazi do ove trgovine, šta sve može da bude i sve bi to deca sama trebala da smisle. Šta ćemo još da radimo? Pričat ćemo malo više o trgovini organima i o ne znam, ja mislim da je to. A kroz tu igru želimo da vidimo koliko su oni upućeni na kraju svih tih naših radionica, da i koliko su shvatili o čemu se radi i da li bi mogli da simuliraju taj događaj. Dakle, mi smo danas došli kod vas, radionice traju kada je reč o trgovini ljudima, dakle, ovo je sad već drugi put kako dolaze radioničari i, dakle, škola je vaša onako zvanično uključena i nekoliko još škola u seoskim sredinama. Ove školske godine smo se priključili projektu Imaš pravo da znaš, koje je podržalo Ministarstvo omladine i sporta, međutim, radionice ovog tipa, čak i na ovu temu smo imali prošle školske godine sa učenicima 7. i 8. razreda, ali u saradnji sa Crvenim Krstom. Znači ovo je jedna grupa dece koja je već jedan deo nekih radionica prošla i sada prosto nastavljamo, samo smo se uključili u još jedan sličan projekat.